Dobar dan svima. Evo ovako, nas ovdje ima 20-ak čovjeka. Svi smo sa srpskim tablicama. I pozvali smo ambasadu Srbije. Evo su ovdje auta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 auta sa srpskim tablicama. Stojimo već 4 dana ovdje. Ambasada je obaveštena, ministarstvo unutrašnjih poslova je obavešteno. I niko ništa ne preuzima u vezi toga. Zamolio bih našu državu, ako je moguće. Svi drugi državljani drugih evropskih zemalja mogu da prođu, a mi Srbi kroz našu zemlju ne možemo da prođemo. O čemu se tu radi? Šta se dešava? Voljeli bi da se nešto reši ova situacija, ponestaje nam vode, ponestaje nam hrane. S gorivom smo tanki. Nemamo uslova za WC, nemamo uslova na običnom sam parkingu. Ima nas iz Južne Srbije, iz Centralne Srbije, ima nas iz cijele Srbije. Ima ljudi iz Pazara, ima ljudi iz Niša, iz Prokuplja, iz Zaječara, iz Šida, znači iz Čačka, Vršca, ima nas Kosova. Znači, zamolio bih našu državu, ukoliko je moguće, da nam nešto pomogne. Ponestajemo i bez para ostajemo bez ičega. Ostali smo na ništa. Nalazimo se na granici između Austrije i Mađarske. Zabranjeno nam je dalje kretanje. Ljudi, ako neko može, neka pomogne.